Sečemo za vatru, sitno. Udri jače, bre. Pa neću, nema potrebe. Palite vatru, još, Jo, nemoj da... Ajde sad sljedeće, uzemo veće. Da ovaj moj čuje, odmah će me terati da i to radimo. Klinac. Da palimo na drvo. Ajde, ajde. Evo testira svoj nož. Slabo ti je to, daj ovu drugu. To. Ej, paži, pa ekser. Nema veze, ništa mu nije. Preko eksera prešao. Preko eksera je prešao čitavo sve, samo je prljavo. Ajde, idemo. Ajde, probajte, ja vidim što moće. Pomeri se, Darija. Evo i preko čvora. Voja nek odvodi, kad bude gotovo nek Voja odvodi i nema što ostane. Ja nisam rečeo, tamo da smo opozimo. Ti dužno se obavio dan. Ne mislim na ovo, nego u građanu. Tvrdo je, treba nešto teže. Teško držati, nema zašto. Veliko je. Ne znam kako zvati, ja volim kad ga vidim. Ajde, porciramo ove, pa dok... Treba sitnije. Sad izlaze na glasu. Si popalio Stojane? Evo ti drva. O, ekser. Ništa. Lazi malo na te eksere u pičku, mati. A, jel ga malo? Tek. Mani se u pičku. On je izoštreni, ne možeš to baš u ekser. Ne svojim očima, što znači nešto? Ja lično kad načem. A rekla kazala sam radikal. Kažem neka šta je Sefe kako to? Gleda se, krivio je. Radim. Nije se skrivio ništa. A nije? Najviše Činilo mi se. cijelji budist, Kako? ovo je Bukov. Nema šanse. Nije, učinilo mi se. Beži odakle se ti. A, ogi, bukte. A dobro, sad će vam biti bolja. Sad će vam biti bolja. Neće biti gadni. Da. 2 Mađara i 4 Cigana. Cepa drvo. Ja, Kosta, jadan, taj nož. Kao nov. Samo je prljav. Pa to je, zalepilo se na masnoću. Ne možeš tako, mora ukus. Eto. To.